Poštovani ljubitelji umetnosti, organizaciji Kulturnog centra Kruševac, Udruženja Slobodište, Udruženja otadžbinskih ratova UBORS, Narodnog muzeja Kruševac i Likovnog udruženja Rasinius, okupljeni oko univerzalnih vrednosti slobode, realizovali smo prvu likovno-pesničku koloniju Kapija sunca. I to baš na ovom mestu stradanja koje je decenijama unazad simbol večite vatre života. I to zbog budućnosti. Sada pozivam da nam svoje ime organizatora obrati direktor Kulturnog centra Kruševac, magistar Miroslav Spiljković. Dame i gospodo, dobar dan. Danas smo imali divan dan, uspešnu likovnu koloniju, prijatno druženje i zajedničku želju da ova kolonija bude tradicionalna i da se kruševačka kultura i umetnost vrati na Slobodište. Slobodište je velika kulturna, turistička i sportska i rekreativna šansa Kruševca. Potrebna nam je reafirmacija, nova strategija za oživljavanje ovog prostora. Ja se svim učesnicima najtoplije zahvaljujem i pesnicima koji će večeras učestvovati ovaj na ovoj pesničkoj večeri. I u tom smislu Kulturni centar je pripremio prigodne zahvalnice kao trajno sećanje na ovaj kulturni događaj. Pa molim, kako budemo čitali, da se učesnici ove kolone jave i da prime zahvalnicu Kulturnog centra. Zbog budućnosti i kulture, naši slikari i umetnici su dali svoj doprinos. Spomenući slikare čije radove vidimo, Snežana Vasić. Đorđe Joković. Mira Stanković-Kovačević. Ana Bašić. Da krenemo, malo smo neorganizovani. Evo Ana Bašić. Ana, čestitam ti. Ostavit ćemo za profesora. Toplica Jeftić. Udruženje boraca otadžbinskih ratova Republike Srbije UBORS. Udruženje građana Slobodište, gospodin Miljko Minić. On je dao izuzetan doprinos. Miljko, hvala ti puno. Da nije bilo Slobodišta i lično tvojeg zalaganja, verovatno ti do ove manifestacije ne bi ni došlo i zaista ti ja pred svim ovim ljudima najiskrenije čestitam. Hvala, tek smo počeli. Narodnom muzeju Kruševac domaćinu, ne znam da li ima predstavnika. Sam ja na sreći. Sledeći je gospodin Đorđe Joković.
gospođa Mira Stanković Kovačević. Snežana Vasić. Snežana, hvala. Našem dragom kolegi, uredniku legata Milića Dmačve, Nebojši Lapševiću, koji je i večerašnji domaćin. Nebojša, hvala ti. I bardu likovne umetnosti Kruševca, profesoru Bratislavu Ničiforeviću Ničiforu. Ne zamerite onima kojim nismo uručili, a dali su izuzetan doprinos i vi vašim prisustvom i tekako dajete doprinos i reafirmacije onoga što treba da se dešava u narednim godinama na Slovoštu. Sa željom u neke bolje dane za kulturu našeg grada, reafirmaciju kulturnih događaja na Slobodicu, želim svima sreću i trajnu zahvalnost na učešću na ovoj manifestaciji. Hvala vam i živeli! Čuli smo na početku Milicu Simić na violončelu, kompoziciju Stinga, a sada pozivam redom pesnike Ljubišu Đidića, Veljka Stamboliju, Gordanu Vrahović i Darka Glavaša koji nam dolazi iz Inđija. Izvolite. Tačno pre 30 godina na Slobodištu ovde izvedena je moja Prometeva činija, kantata koju je komponovao Vojislav Bubiša Simić. Ja ću pročitati iz te poeme jedan odlomak. Dakle, posle 30 godina je ponovo ovih reči koje je Ksenija Jovanović, prvakinja drame Narodnog pozorišta u Beogradu, izgovarala onda. Evo, vode Veselina Nikolića. Veselin Nikolić plače, korde ga stari, novinari preskaču njegove suze. Devojčice iz mog razreda, iz osmog tri volega, ne veruju očevima. One teže nose njegovu slobodu, one se zavetuju pred njim za svoju slobodu. Svako ima pravo na svoga vesu. Imam pravo na njegovu tajnu suzu kad su ga izvodili. Vesa nije plakao zbog mitraljeza, zbog omče. Vesa je plakao zbog neke devojčice, zbog neke ljubavi u sanjivom jutru, u beloj pobuni bagrema. Pa miriše Srbija na pobunu i ljubav. Kad se Srbija raspukla u cvatu i raspukla u buni i raspukla u srcu, bilo je vreme za vesu i slobodu. Bilo je vreme za vesu i slobodu. Sloboda je u travi jer večna je. Sloboda je u ruži jer večna je. Sloboda nije u propovedi, u transparentu, u lepom govoru narodnim masama. Konačno, ni slobodi ne treba verovati ako se ne osvoji, ako se ne brani omčom oko vrata. Metkom kao ružom na reveru, zvezdom s gaslom za metkog, jednog lepog juna, Ljubljena Bagdalo. Pošto je oko nas svuda drveće, a inače drvo označava život, pa neka bude drvo u kući. Piše meni moj čiča, sinovče, u našoj kući niklo drvo. A ja sve nešto mislim. Dojadilo usamljenoj kući da napušteno ognjište bude, odlučila da sudbinu promijeni i porodično stablo obnovi. U staroj kući mlado drvo niče, grane rasporedi po sjećanju i zagrli kuću napuštenu ko ti nekad striče. A
pa lako je pesnicima, ali meni je Nebojša kazao, vodi računa o vremenu i nemoj mnogo da dužiš. Tako da, ono što sam pripremila, morat ću da svedem na 4 pasusa šta da mu radim. A pripremila sam, bila jedan jedno kratko poglavlje iz rukopisa koji tek treba da izađe na svetlo dana, a bit će kratak roman. Ali iz toga poglavlja, znači 4 kratke pasusa. Po ratu, koji su neki zvali i veliki, u banji se lečilo, zalečivalo, od života otimalo i grabilo, šetalo i čavrljalo, kako se kome zalomilo. Vida, gospojina, domaćica, ovako je mislila. Od rata bio veliki ili neki drugi dobra nema, čak ni špekulantima. U ratu se veruje da je oteto prokleto. U narodu se veruje da je oteto prokleto. Ona je proširivala da je prokleto ponekad i bez otimanja. Nije se ona bavila ni liferantima, ni lopužama, niti svake vrste šljamom. Njena je priča bila druga. Kad je prvi nalet klanja prošao, izvinite, kraće ću. U njenome sokaku Nikola je imao sreće da ga zarobe još ovde. I šta god mu se tamo negde desilo, vratio se žive glave. I Milić se vratio bez leve ruke, ali imao sve drugo celo. Žena i domaćica mu se poradovala, a i kad bi se požalila, nije smela pred Vidom, koja bi je pogledom u zemlju satrla. A njen? Nije. Izgledala, iščekivala, Bogu se molila da joj Jovana sačuva u sebi, Jovo, Jovone, izleći se, a Bog je, ja grešna, imao tih godina i važnija posla, izgleda. Vida nije kukala naglas, ni u grudi se bila nije. Da ga traži po vrletima cera ili maljena, nije imala s kim nikako. Zemlja zemlji, rekli bi popovi, a ona je od matere naučila da je zemlja svud teška i da je zaludno prevrtati mrtve i kosti im prebrojavati. Kud je pao, tu i ostao, a ona nije išla ni u crkvu, ni na groblje, no je ispod njihove venčane slike, uvećane i tušem doterane, a ispod kandila i ikone svetoga Alimpija Stolpnika, palila o većim praznicima sveću, prekrštala se i gledala u njih dvoje kao neke mlade, davne rođake, pogubljene u smutnim vremenima. Veći bol potisne često manji, ili se dva različna bola ujednače i čovek ili se raspukne, ili zanemi, ili svet okrene leđa, ili se upregne ko mazga u posao. U noćima sušnim misao se navraćala, da joj se vratio, bio bi ono što i do odlaska u vojsku, njen čovek širokih ruku ko njegova lopata, seljak koji po sprudovima izgleda visinu vode u Moravi pred prolećno topljenje snegova, otac deci koja se nikad neće roditi, bio bi njen čovek. Ni učenjak, ni liferant, ni banjski ćata, no njen, takav kakvo ga je zapamtila, samo godinama bogatiji. Pa iako bi je koji put ošinuo rečju ili opleo po guzici, ali njen čovek, da su ga našli i da je imalo daha da je imao daha u sebi, ona bi ga zadojila ka dete brižnom negom, iako bi bio makar i sakat, jel gluv, jel čoro na jedno oko, ali bio bi uz nju i ne bi sve pošlo ni zladnu Moravu. Dobar dan. Ovo je jedna pesma koja se zove Istina. Istina prišla mi tiho, tiše, najtiše. Šapnula tajnu, veliku, veću, najveću. Da volim, voliš, volimo. Da dajem, daješ, dajemo. Da čuvam, čuvam, da čuvam, čuvaš, čuvamo. Tebe, mene, nas. Svet je divan, divniji, najdivniji. Ako biram, biraš, biramo, da se smejem, smeješ, smejemo. Šapni ovu tajnu svima, veliku, veću, najveću, da istina bude lepa, lepša, najlepša. Ako ujutru biramo sreću, bit ćemo srećni, srećniji, najsrećniji. Hvala. Koristim priliku da se zahvalim urednici likovnog programa Mariji Stojadinović na angažovanju. Molim jedan aplauz jer je naporno radio.
predlažem da čujemo, da slušamo Baha, Milicu Simić. Zahvalnicu predstavniku Narodnog muzeja Kruševac. To je naš kolega Slobodan Ćurčić. Šastri, Šastri, hvala ti. Ja bih želeo samo nešto da kažem. Na ovom mestu treba da se čuje ova reč. I ja sam srećen i uzbuđen, ali verujem da je ovo mladost Kruševca, a ne ono što se ovih dana prikazuje na televiziji. Ovde je nastala Prometejeva čimija. Ovde su nastali mnogi stihovi, pa sedeći ovde sa Desankom Maksimovom, imaš tu, ona mi je govorila neke stihove i rekla je da ovde stihovi najlepše zvuče. I
Stvarno sam srećen i uzbuđen. Ja sam ovde proveo mladost, radeći jedno 20-30 godina i odavno je zamrlo slobodište. Verujem da ste mu vi dali krv i da će prohodati, što kažu, sto jače i što bolje. Zahvaljujem se svima, naročito ovaj, devojci Marini koja je... Marisa. Da, koja je tako dušno uzela baš ovaj prostor, evo sve drhtim, jer sam uzbuđen i još jednom hvala. U drugom pesničkom bloku čućemo još Živorada Manojlovića, Ljubodraga Obradovića, Miću Živanovića i aforističara Ivka Mihajlovića. Ljubav. Ne, to nije samo reč. I zato, prijatelju, nemoj reč ljubav izgovarati tek onako. Reda radi. Ne, ako osjećaš, onda izgovori tiho, gotovo pobožno. Kao molitvu neka ti klizne niz grlo, lakoćom pera. Ptice, ptice stanarice, ne selice. Izgovori je tako lebdeći, ozaren, grudima punim žudnje i čežnje, sa slatkom strepom čekanja. Ljubav, ona ne dolazi sama, moraš je zvati, zaslužiti. Ubrzanim lupanjem srca, uzburkanim mislima, postojanošću i strajnošću, opraštanjem, osmehom. Da, prijatelju, ljubav nije samo reč, već ti svojim bićem. Hvala. Talas. Ko talas niz reku moje misli plove, hoće da uteknu od onih što ih love. Hoće misli slobodu, a to je danas greh, prvi znak za nepogodu i kaznu uz drski smeh. Moć i sila su sve, otkud sumnja u to. Večna bitka traje, a najčešće pobedi zlo. Ko vihor misli lete između patnji i htenja, mir iz osvete, pobeda je poštenja. Izlaz iz pakla pronaći, misao smela hrli, zlog će kazna snaći, a dobrog sreća da zagrli. Ko talas rekom ušću, misli ka istini plove, doći će kraj ovom zlu, sloboda sad hrabre zove. Pobeda sad hrabre čeka i prave misli kad se stvore, postaćemo reka i potopiti sve zlotvore. Obzirom na ambijent i organizatore, pesma se zove Izbegloj braći po materi. Kuće u plamenu i crkve i škole. Porušena groblja i lelek starica, plač dece, plač neba, jeziv lavež pseći. Pijetet žrtvama, herojima slava, svedočit ću večno o vašoj nesreći, a sada vas molim za minut ćutanja. Za minut ćutanja na slobodištu, na šumaricama, kraj potoka suza, od Soluna do Segedina. I ovo što sada pišem, nije da bih vas uvredio i suze dosolio,
više da bih vas umolio da moje rane ne dirate. I ovde su bili znani i neznani, Nemčili, Turčili, robili, što stigli pobili, a mi ginuli, na kraju sve dali. Neka se nove gore zazelene, neka se nova ognjišta zažare i za Nišu kolevke, neka se novi rode, a ne više heroji i junaci, nego pesnici i ljubavnici. Mene znaju kao aforističara i kao neukog pesnika, pa bih ja da pročitam pesmu koju sam napisao 29. augusta, a ima naslov Zaklano vreme. Vreme zaklano tupim nožem, izujedano do neprepoznavanja. Vreme ranjeno ranim jutarnjim kricima, poludelo od ljudi skvrčenih od opijata. Vreme okačeno o izanđale mozgove, isprano vodom tragača za nepostojećim zlatom. Vreme odvojeno od rasparčanih ljudi, popločano izgubljenim traljavim nadama. Vreme ubijeno puškom poluslepih strelaca, razvaljeno dinamitom duhovno sakatih ratnika. Vreme usukano, zaboravljeno od neukih vidilaca, zamandaljeno katancima građenim od uzdaha. Vreme iskidano nemuštim porukama, izmrcvareno kamđijama posustalog uma. Vreme dodeljeno onima sa osekom ljudskosti, poklonjeno ljudima sa mozgom od stiropora. Vreme očerupano i iskidano na froncle, dovedeno pred sudije sa izvetrelim moralom. Vreme kome je sat na tajna vrata zakucao, vreme koga nebeska kazaljka opominje da se uozbilji. Hvala. Uz večitu poruku koja lebdi nad slobodištem, čoveče, pod ovim nebom uspravi se. U završnici programa pridružit će svoje stihove kroz kapiju sunca Jelena Protić-Petronijević. Do novog viđenja. Šasti. Kroz kapiju sunca. Prođi kroz kapiju sunca. Pogledaj prema šumi. Obiđi kamena krila u spomen na njih. Prođi kroz kapiju sunca. Neka ptice dozovu duše stradalne, duše neokajane. I okreni se prema svetlosti. Prođi kroz kapiju sunca, poslušaj svoje srce, to je jedini sat koji kuca za tebe. Pomisli na njih, na pokošene živote za koje vreme ne znači ništa. Prošlost se ogleda u budućnosti. Kroz kapiju sunca. Pomisli na njih, neka ostane krug ljubavi, prsten kosmičke pravde, Božiji trag u travi. Ovo je kraj programa, vidimo se iduće godine, nadamo se da će ovo biti tradicionalna manifestacija. Nije trebamo na slobodu. Thank you.
Ja rekao tvojom sinu, tako?